Spas od vrućina naši sugrađani uglavnom pronalaze na gradskim bazenima. S obzirom da je letnji raspust već počeo, ovde je i veliki broj školaraca koji na ovaj način provodi svoje slobodne dane. Deca kažu da im je zabavno, druže se, kupaju, igraju karte. Neki od njih planiraju i na letovanje, dok će drugi letnju sezonu provesti upravo na bazenu. Kako se provodiš na bazenu? Super. Šta radite? Pa skačemo, kupamo se, plivamo. Već ste na raspustu? Da, da. Da li ćeš ići negde na more? Ne znam, nisam sigurna, ali možda. Koliko često dolaziš na bazen? Pa svaki, ne svaki dan, ali svaki treći. Pa lepo, skačemo, plivamo. Uglavnom to. Je li ovo pravo osveženje za ove letnje dane? A sad vrućina kako je, jeste. Da li planiraš negde na more ili ćeš ovde? 1. jula bi trebalo da idem na jedno mesto. Pa skačemo, plivamo. Kako se provodite? Pa super. Dobra voda? Naravno, jeste. Voda je malo hladna, ali navikli smo, pa poneli smo lopte, pa s loptama plivamo, gnjurimo. Super je voda, malo je hladna, ali dok uđemo zagreje se. Super je i... Kako provodite vreme, šta radite? Super provodimo vreme, baš je zanimljivo drugarima i sve. Spasioci kažu da nije bilo većih incidenata od početka sezone, ali da je oprez uvek na snazi. Kupača ima uvek u zavisnosti od vremena, kada je temperatura visoka ima i veći broj kupača, na nižoj temperaturu samo obično dolaze hrabri i to mlađi uzrast dece. Incidenata uvek ima, ali onih manjih nekih ozbiljnih incidenata, hvala Bogu, nije bilo, nadamo se da neće ni biti. Direktor javne ustanove Sportska hala, u čijem sklopu funkcioniše i bazen, ističe da su spremno dočekali sezonu. Obavljeni su svi neophodni radovi na bazenu kako bi kupalište bilo bezbedno za posetioce. Svake godine, pa tako i ove, 1. juna mi krenemo sa bazenom. Tu je uvek farbanje podloge malog bazena, rešavanje cerade na velikom bazenu, tekuće popravke, farbarsko-molerski radovi na bazenu, i tako da smo negde oko 10. juna krenuli sa punjenjem bazena i 15. juna smo spremno dočekali ovogodišnju sezonu. U toku je i škola plivanja u trajanju od 7 dana, pa svi oni koji žele da se poduče ovoj veštini mogu to na gradskom bazenu.